prošlom videu u kome smo pričali o top 10 najjezivijih sajtova na svetu, našao se sajt za koji ste mi najviše zahteva tražili da posetim i istražim. To je sajt na kome možete da se zaposlite kao profesionalni ubica ili ako želite nekog da ubijete, možete iznajmiti profesionalnog ubicu. Naravno, do tog sajta mi nije bilo lako doći, ali posle jako duge pretrage Deep Weba, uspeo sam pronaći taj sajt. Pa hajde da vidimo kako to sve izgleda i funkcioniše. Pre nego što počnemo sa videom, dozvolite da vam predstavim Binatex. Neverovatan sajt na kome možete zaraditi novac. Kao što znate, akcije kompanije kao što je Google se menja iz minuta u minut, a vi možete profitirati od toga. Binatex je savršena platforma za trejdere koji trguju binarnim opcijama. Možete da zaradite na prognozama kretanja cena koristeći jedinstveni sistem za trgovce početnike. Binatex vam omogućava zaradu na svim uređajima. Ako se odmah registrujete, dobijete 1000 dolara na vaš demo nalog sa kojim možete da testirate platformu. Linkovi su u opisu. Ćao svima ljudi, ja sam Andrija sa ovog ovde YouTube kanala. Imate svi jedan veliki pozdrav od mene, tako da uživajte u nastavku klipa. Ćao! Ovom sajtu pristupio sam preko Tora i nakon jako duge pretrage mračne strane interneta, pronašao sam taj sajt. Na prvi pogled, sajt izgleda sasvim obično. Kao što sam i pretpostavio, nalazi se na Onion domenu, a adresa je šifrovana. Na početnoj strani se može videti jako puno teksta i uputstvo kako sve funkcioniše. Između ostalog piše da CreamBuy, kako se inače zove ovaj sajt, nudi usluge angažovanja profesionalnih ubica, ali isto tako zapošljava operativce za odrađivanje takvih poslova, gde sajt i operativac dele 50-50 profit. Sve se obavlja anonimno, a plaćanje ide preko Bitcoina, što omogućava dozu sigurnosti da vas nikada niko ne može otkriti ako ste platili nečije ubistvo. Ono što me je zaprepastilo na ovom sajtu je to što na samom sajtu se nalaze fotografije ubijenih ljudi sa lica mesta. Fotografije sam morao blurovati zbog YouTube-a, ali u principu na njima je prikazano vrlo krvavo i brutalno ubistvo ljudi za koje su operativci preko ovog sajta bili angažovani da izvrše ubistvo. Na dnu sajta može se videti i statistika registrovanih članova kao i statistika ubijenih ljudi od strane operativaca ovog sajta. Međutim, koliko sve ovo košta? Ubistva se kreću od 5000 do čak 200.000 dolara, a cena koliko će zaista koštati zavisi od načina na koji želite da ubijete tu žrtvu. Uglavnom, jeftinija cena će vas iznati ako želite da ubijete svoju bivšu ženu, poslovnog partnera ili sličnog neprijatelja. Ako želite da ubijete manje poznatu ličnost koja ima iza sebe obezbeđenje, za to vam je potrebno da platite više, jer sajt mora angažovati profesionalne bivše vojnike ili snajperiste koji će odraditi takvo ubistvo. Naravno, osim klasičnog ubistva, možete naručiti da osobu samo prebiju, polome kosti ili odseku određeni deo tela. A također piše da će u celom tom postupku koristiti profesionalnu i kvalitetnu opremu i oružje kako bi kvalitet ubistva bio na visokom nivou. Hajde sada da krenemo na konkretne stvari. Na ovom sajtu možete naručiti ubistvo ili zaraditi novac tako što ćete ubijati za ovaj sajt. Pošto sam ja radoznao, hteo sam da istražim do kraja. Pogledajmo prvo šta se traži za operativce, odnosno ljude koji će ubijati za ovaj sajt. Prvo što možemo videti jeste tekst u kome piše da sajt prihvata nove operativce i da će novi operativac dobiti test zadatak. Nakon uspešno odrađenog test zadatka, operativac će dobiti prave zadatke i biti verifikovani član koji će zarađivati. Test zadatak podrazumeva da snimite kamerom ono što vam oni zadaju da uradite, dokaz im pošaljete i na taj način pokažete da ste dostojni njihove bande. Ne morate samo ubijati, možete biti angažovani i da prebijete nekog, prodajete oružje ili slično. Pogledajmo formu za operativce. Osim klasičnih podataka, korisničko ime, lozinka i država,
prebijanje, postavljanje požara, ubistvo sa nožem, pištoljem, snajperom, slučajno namešteno ubistvo itd. A ispod vam opet napominju da morate snimiti video sa test zadatkom koji vam oni pošalju, kako bi videli da li ste sposobni za takve stvari. Znate onu poslovicu, radoznalost je ubila mačku. Mislio sam da napravim lažni nalog na ovom sajtu i još detaljnije istražim celu ovu priču. Zanimalo me je kakav je to test zadatak koji se dobija. Svestan sam da je ovo jako rizično, možda neko dođe i ubije mene jer sam se zezao sa celim njihovim sistemom, ali malo uzbuđenje u životu mislim da neće škoditi. Da li želite da napravim lažni nalog i predstavim se kao operativac koji želi da radi za ovaj sajt? Da vidimo šta će mi poslati. Pišite mi u komentarima ili lajkujte ovaj video kako bih znao da li želite to da uradim. Napravit ću i anketu na e-medija mreža YouTube zajednici, pa učestvujte. Hajde sada da vidimo šta se traži od onih koji žele da angažuju operativce da ubiju nekog. Idemo na narudžbinu. Prvo što vidimo jeste tekst u kome je kratko uputstvo i između ostalog piše da se to plaća sve bitcoincima itd. U formi se traži korisničko ime, lozinka i ime žrtve za koju angažujemo ove operativce da je ubiju. Ili ga ubiju. Pa hajde da nekoga kao ubijemo. Stavit ću da želim da ubijem jednog mog druga. Generalno nije mi čestitao rođendan. Sada mora da pati. Ovde sada imamo da štikliramo, bukvalno piše ubi Scotta. Okej, međutim, ovde piše da može da se stavi od 5.000 do 200.000 dolara. Hajde da vidimo koja je razlika. Okej, opet previše teksta da bih čitao sve, ali u principu cena zavisi od toga da li će ga ubiti neki profi ubica ili neki amater. Dakle, nećemo da štedimo, neka ga rokne profi ubica. 200.000 dolara. Sljedeća opcija je da štikliram da ubistvo izgleda kao nesretan slučaj. Odlično, štiklirajmo i to. To košta dodatnih 4.000 dolara. Nema veze, youtuberi imaju puno para. Bar vi tako mislite. Međutim, opcija ispod je mnogo bolja i jeftinija, a bukvalnom prevodu znači prebi govnu u njemu. To mi se više sviđa. A i jeftinija je ova usluga. Košta svega 2.000 dolara. Okej, međutim, imamo i dodatnu opciju da mu polome kosti i odseku delove tela. Pa što da ne, to košta dodatnih 2.500 dolara. Ispod imamo opciju da mu zapale auto i zapale kuću, ali nećemo to raditi, dovoljno je da ga prebiju i iseckaju komad po komad. Onda unesimo adresu, grad i državu, njegovu sliku, a ispod trebamo napisati detalje, kako želite da to ubistvo izgleda. Neka bude ubi Stoku, neka pati dok ne shvati. Šalim se naravno, nećemo ga ubiti, bar ne još. Namerno sam pomenuo Ivana jer znam da se neće naljutiti, malo sam se zezao, ali u principu ovako izgleda forma koju treba da popunite kako biste naručili ubistvo. To bi bilo sve za ovaj video. Šta vi mislite o ovom web sajtu? Još jednom da napomenem da ovo nije izmišljotina. Ljudi širom sveta preko tamne strane interneta rade razne stvari koje nisu legalne. Između ostalog, tu je i mogućnost naručivanja ubistava. Zato nemojte ni pokušavati da tražite ovaj sajt na Deep Webu, jer može biti jako rizično i opasno. Vi ste u anketi glasali da želite da pronađem ovaj sajt, pa sam to i učinio. Ali još jednom upozoravam da ne treba se igrati sa ovakvim stvarima. Pogledajte moj prethodni video u kome sam vam pokazao koje su 10 najjezivijih sajtova na svetu. A ja sam Nenad i do sljedećeg videa, srdačan pozdrav!